Sa renesansom vidjeli smo i u samoj filozofskoj aktivnosti došlo do nekakvih promjena. Kako je čovjek počeo sve više da saznaje svet, nezavisno od nekih dogmi koje je propisivala crkva, on je težio da istraži mogućnosti našega saznanja. I to je period u kome, koji se obično naziva istorija novije filozofije ili moderne, kako je ko naziva savremena, šta bi u stvari mogla znači savremena, jest u periodizaciji postoji savremena, ali u svakom slučaju to je jedna period, jedna epoha u kojoj se najviše insistira na istraživanju našega znanja, našega saznanja. Odnosno, kao svojevremeno u helenizmu, u helenističkom periodu, gde se insistiralo na etici, smatralo se da je etika suština i srž filozofije, ovde će se smatrati da je bitna uloga filozofije da nam da istraži naše znanje. Pošto idemo nekim novim putevima saznanja, saznajemo mnogo toga, postavlja se pitanje pa dokle možemo, šta mi imamo kao moć saznanja, u čemu je poreklo našeg znanja, da li je naše znanje ograničeno, da li je možda neograničeno. Recimo, Francis Bacon nije insistirao na neograničenosti, smatruo da možemo da mnogo toga da saznamo, da li ćemo zaista saznati čitav se, čitav gosno, čitav taj totalitet, to je veliko pitanje, verovatno i nećemo. A verovatno to ne je toliko ni važno. Tako da su se počele da javljaju pitanje istine, recimo, šta je istina? Ona se javljala i ranije u antici, naročito ova problematika, gnosološka problematika, itekako je ozbiljno razmatrana kod Sokrata, Platona, Aristotela. Ali sada nekako se insistira na tome da filozofija bude u osnovi gnoseologija. Tako da je period te novije filozofije u stvari obeležen razvojem dva glavna pravca. I u okviru teorije saznanja, recimo po pitanju porekla znanja, imamo neke pravce, ali dva su nekako najdominantnija, to su empirizam i racionalizam, koji odgovaraju na pitanje čemu je naše znanje, šta je poreklo našeg znanja, dokle možemo da znamo, da li je ono ograničeno ili neograničeno. Pitanje istine takođe se tu može da sretne. Ova dva pravca su u stvari pravci koji su se sučeljavali, oni su išli kao antagonizmi, jedan protiv drugog. Veliki sporovi su se vodili između predstavnika empirizma i racionalizma. Kada govorimo o empirizmu, kod empirista je u osnovi mišljenje da poreklo našeg saznanja je isključivo vezano za iskustvo. Tako da mi spoznajemo svet, to je jasno, ali dominira spoznaja sveta putem čula, odnosno iskustvena. Tako da recimo se